мало лудок. Engine off. I ovo je vama bela, jebem vas susta. Luda. Bolje si ide oko vode. Ja nije možda kroz vodu, znači samo ovo po vode, brat. Šta je ovo na kraju? Na kraju mora se ide kroz vodu da bi se skočilo. Kroz vodu da bi se skočilo ili da se ide po ovim skelama. Da se vozi po skelama polako da se skoči. Lakše da se skoči. Pa lakše se skoči, ali ne mogu. Ma možda i nije vrat. Ubre, za košijum. Vrlo nenormalan set staza. Pa igra s Copper Kid. Krene na jeboj. Nemoj da me zezaš da sam odletao u publiku, brat. Kakva katastrofa. Thank you.
Pao sam na glavu, a? Super. Šta šta? Pa šta je ovo na kraju, što ne mogu prođi kroz cilj? I meni se to desilo malo pre. Brate, moram da utvorim šta? A šta između je rupa, šta je to? Šta se mi će ispadnemo, zašto je tu glupa rupa neka kretenska? Da, nešto je čudno. Ajde, mrš. Ošte nisam vidio, ošte nije neko transparentno. Neće. Neko probacije na običan. On to prošlo. Nema si. Gledajs. Dobar čovjek, da saznam. Teško da je to taj vrat. Ovo je neki stali ekspres. Preširoko sam pišao, brate. Laa! Pozdravio sam stub. Šta kaže? Pozdravio sam stub. Ma ne misli stub šta kaže. Ništa. Ha ha.
opet tamo. Izgleda. Pa već si ga jednom pozdravio. Nemoj da, da mu dosadiš. Da, mi smo se ispričali. Nemoj da mu dosadiš, brate, neće više nikad te zove. Bolje. Ne, aman. To su mi loši, vrati. Na šta bi ove za tri? Šta sam ja sad uradio? Al sam skonto gde treba se prođe ovdje da se ne skoči. Ima kao zaobljenje prati pravo, tek sad sam skonto uradio. Da, slično kao ona staza levo desno u prethodnoj sezoni. The goofy ass chat. Oh, I remember the goofy ass chat. So, I can be very annoying. I think what happened, chat. Holy. I think what happened is I grew up and I was able to stop the intrusive thoughts. But as a kid, my intrusive thoughts. Ali po sredini ili levo i desno? A na drugom? Na sredinu samo piči. Ne, ona prva je bolje desno, čini mi se stvarno. Desno. Po sredini pa ideš... Pa ne, mojde. Bukvalno desno, onako da te malo zabaci i mnogo lepo padne. Ali ako ideš pravo, pa. Nema nigde te zabaci, ideš direktno. E viš, pravo, idem pravo. Ovdje treba se ide na nitro, brat, tek sad sam skonto. Pa treba se uspori se ide na nitro, mislim, može da se uspori se ide na nitro. Ne mora li. Mislim da nema potrebe, to je samo ako ne stigneš da preletiš pa da imaš da prođeš brzo.
Mislim da je bolja. Prate koliko su brzi likovi, da li oni jedu hranu, idu u šetnju i ostalo u životu, brad, osim što igraju u igrici? Ne baš. Da će oni pobediti prš, glupo ovo napravljeno, to se treba promeniti. Da, ovo je jako glupo. A ja sam prvi. Definitivno je mnogo bolje desno tamo da se ode na početku, jeste vidjeli koliko sam izleteo brže. Jer ja idem sve desno u zivicu, idem nisko, ne odletim visoko i onako ga isečem mnogo lepo. Ja nisam da ti radim. A, sad sam vidio, da. Znači, ali levo si tišao, ni desno, ako što te bio. To nisi bio ti uvijek. Odi, ti si prvi. Dobro, ja sam drugi. Ima jedan sličan tebi, jedan sličan Miloš, nekako mešan. Može, ja odem desno i vrhunski prođem, sad sam udario na ono drugo. Nisam te vidio, on je tišao levo, ovaj sličan Milošu, ovaj Ket. On je tišao levo i znaš koliko je ispred nas išao, brate. A možda to još bolje. Pa ja mislim da je isto. Zato što su isti ti uglovi. Da, ja mogu brže padne. Našao sam, znači prvo idite desno, drugo idite levo, perfektno prođete.
Samo sam sad... Ne, onako blago desno pa blago levo, kao da ćeš da za slalom da ideš. Da, izvrneš se, brate. Ne padneš na točkove. Padneš na bok. Samo treba da nađeš ugao. I 4-4, još te nije bio trenutak pravi. To je samo ovo, brate. E, si uspio to levo-desno, čini mi se da jesi, jako si dobro prošao. I kako padneš na sačetu kako ideš desno, levo, ono... Samo nađeš pravi ugao gde da odskočiš, znaš kako te lepo vrati. Ali uopće nekako na bok da te okrene. Neće da sad... Pa nije sam ni pratiš kao prevoj. Ma ja tu nemam problema, ja tu uopšte nemam problema. Da, ovde se smanji dužina letenja, to se slažem, ali ne znam kako ako ideš levo, desno, teško da te ne baci na neku stranu. Mnogo teško se pogodi ugao da padneš na sva četiri točka ono, u istom trenutku. I nijednog te nisam video, jer te mešam s onim kretenom što ima iste boje kao ti. Taman mislim ti si ono nisi ti, bro. Nisam što je vidio šta radiš. Dobro, potim ovu rozu, ona se ovako vidio. S onim slow motion. Sva sreća pa sam je uspešno zaboravio celu. Evo si mi udalje sam u tebi, sam te ljudi. Jedva se sećam staze. E pa slučajno ovo. Što sam glup. Dobre, Mihajlo, Mentol, jedan. Gledaj kako sam mogli da uzemo lagano. Stvari, ne bismo uzeli jer mi još je spavao, ali opet glupi. Ma jedi go.
Ma zašto tako? Brate, ja sam u ovoj igrici kralj debilnih stvari, brate. Znači, kralj debilnih grešaka, nevjerovatno ovo, brate. Jebote, ovdje niko ne greši da se ja sad zasvim. Niko nikad nije pogrešio. Sramota, brate. Evo, morali smo. Treba dođi neka komisija da mi izbriše igricu, mi da permanent ban što sam pogrešio na ovom mjestu. Aj, aj, ove četiri naredne pobeđu, pet kak je četiri. Kao prvi, brate. Ne mogu, sad ću na delete, majke mi, brate. Sad ću da izađem iz igricu, opet ću izbrišem, brate. Jebote, kurac, glupi. Kad tako uđem u seriju, brate. Koliko su nobovi, ja i stižem jebog. Mora malo. I gled za malo stignem ovog posljednje, koliko je od... O, nema pojma da igram. Da? Brate, na mjestima gdje niko nikad ne zajebe. I uvijek na drugačijim mjestima i bolje ti ne kažem. Dario sam, neko sam uspio da prođem. I ja sam udario da je ti malo prizgledao. Kasnio sam isto. Rekao sam bravo kralj ovom što se zakucao, brate. Ja se skucao na kraju u onom levo desno. Kako sam sad prošao da nisam udario, ja ne znam, brate. Liii, na kraju sam ipak udario i na kraju sam ipak prošao, brate.
I ja sam udario gde i ti išli smo levo desno kad bi bio snimak. Da vidim iz tvojeg ugla šta se šalo. Znači kako se ti udario, tako sam udario ja. Ne možeš se vidi rating suprotničkog tima, brate, to ranije mogli. Može i dalje nego neki bug. Videli smo u prethodnim stazima. U svetu je prvi ovaj neki Evropljanin, Air Isel. I on je... On i neki Yami Chan i u Evropi i u svetu. Broj 1-2. Gentlemen, in the mix. Kako je pretekao ovaj brat? Ti, pozdravi se sada. Sad trojice smo loše dozirio ovdje. Ja nisam udario nigde, ali sam nešto srao dugo. Šta urade, brad? Kako si tako izletao tu, brad? Ja
Dajmo se, bravo, care. A što smo udarili i on i ja. Pong teo preutko nešto pojeo govn. Jebi se, joj me preteko, brad. Idete levo desno tu. Aaaa! Debilu! Ja prvi deo super prvog, mislim zadovoljen sam. Bude među prvima, ali... A je, go. Ja sam personal besta u tebe. Ma de, vidi, ovo vremena njihova nenormalna. Drugi deo staze me zeva, ne znam ošte kako da ne gubim brzinu toliko skretanje. Red da mi pokaže šta znači to levo desno. Ja ne znam šta znači levo desno. I opisano prava personalno desno. Kreće u krepinu levu, ne može da se ide desno. Znači, šta znači levo desno? Pa ispravim ga tako što pustim levo, ne mogu da skrenem desno kad imam levu krivinu. Znači... Ja sam na šljaci to provalio po zvuku formule da kada puštam i da dajem. Pa ja čujem da je zvuk loš, ali ne znam šta da radim. Ja pustim levo, znači ja kad skrećem levo, naravno da ne držim levo ko debil, nego klikćem levo. Ali bez obzira što klikćem levo, kako je to neka kretenska fora što neko smisli ovim formulicama novim, brat? Probat ću nekada, ali mi je to totalno nelogično, ne mogu u glavi da namestim mozak nam za tako nešto. Dobro, možda ono kao kad drifteš pa obrneš kontru. Pa da, ali kad drifteš ti... Imaš, ti si već u fazi da se okreneš, znači ti moraš kontru da lupaš, a kad ideš pravo i kad skrećeš u levo, ako skrećeš previše, znači pustiš ćeš malo to levo, a nećeš da držiš desno, mislim, meni to nekako ošte ne, nije mi logično, ali ajde, možda verovatno da radi, ne bio master da ne radi. Samo treba se navedu. A, da. E, ovdje je potis konto, treba se malo pustiti gas posle ovoga. Posle čega? Posle skoka prvog, da bi pao ranije i da bi izletao mnogo brzo. Odnosno, ne pusti se gas, nego se stisne kočnica. Ne posle, nego posle skoka pre prvog bazena. Znači, pre prvog bazena, a posle skoka tog malog prvog, samo pipneš nazad ono da... Dok sam u vazduhu? Da, da te malo ispravi. Aha. Da te malo ispravi, onda padneš ranije, onda brže ideš za skretanje. Ajde, vidimo.
Koji ti je ovaj, brat? Koji ste vi? Kako ovaj uspio toliko posled ubrza, to meni jasno. A, strava, super. Zaboravio si na nju, a? Pa nisam zaboravio, ali nisam uspio da izbegnem. I gledaj, zadnji sam, jel moguće? Prš. Znači, posleš skoka pre bazena. Da, malo samo pitneš. A, sjajno. Zadovoljan sam. Još ovo da rešim ovdje, ovaj drugi, dobro je. Jesu. Aj, da ne davim sad. Da, da, jako lepo se dočekao, vidio sam. Odlično. Miloš prvi, ja sam drugi. Mogli ste ranije da mi kažete za ovaj fazan. ja sam praznao danas, kad smo igli poti, danas ili učin? Da, gled ti koliko sam ja izleteo odatle. Danas poti provalio to. Još je kao što, čemu priča, ne mogu ga skontam. I onako kad sam skontao, vrati kad poleti formu. Da. Mene, aha. Da, ja nisam danas razumio za koji priča. Personal best za 0.7, da. Ja sad sam malo... Da kažem, moji neki drugari. Ne, to. Udario si mi ošto. Da li ste videli šta sam uradio? Vidio sam, a što bi to uradio? Znači, neverovatno šta sam uradio. Ovo ti je to rekao da uradiš. Pa samo je češnuo Ivići, gledaj šta se desilo. Pa ti nemoj se češkaš više. Ne, toliko široko jebem li ti se. La. U neko je, ko je ovaj, neko mi kaza, gledaj, ja ne moću ga, moguće da je on toliko udario da ja ne mogu da ga preteknem, brate. Šta si po ti uradio? Pa video sam si ga prvi. Pa šta radiš bre, ja kako ja volim da bacim MVP u kantu, za džubre brat, idimo na delete, idi u pičku lepu materiju.
Uf, brati, kako sam ljubio. Ustali smo na kraju, ali dobro, bar sad znamo svi da vozimo u stadion. Da, dobro, pa da, ima. Video sam ono da te ne bi mnogo bacilo, ono, drugi bazen. Tamo kad odeš šire i kao dozgo da se spustiš na njega i svaki put sam otišao pravo. Ma nemam problema, nisi kakvi drugi bazen. Ovaj 26,5 vozio je, evo. I opet smo izgubili. Put, opet komunista. Ja mislim da je na istoj stazi ovaj droga, brad. Što ga znam pot. Aha. Hoćeš opet da mu objaviš? Al nije, meni ovi nisu nešto poznati, samo on. Da živim ne bi slom, imate nađu. Ja kad bi znao da uvodim ovu stražu. Reći da sam loš na ovoj stazi. Možda bih rekao da najveći problem pravi ova podloga. Da. Jer ne znam kako najbolje se skrene po njoj. Ovo je levo desno. Pa ima nešto da nije levo desno. Jao, ko je to debil, ko je smisao tu logiku, oni pokvari ulicu, ne znam, meni to... Ja to nikad neću naučiti. Da.
peti, ja radim isto što i vi, ja sam 50 sekundi za vas, brate. Gle, ovo, gde sad vreme? Ja, ja nikako nisam kod. Da, ja mi, znači, gledajte, svaki put su nas. Gledajte, oni samo idu pravo, idu brže. Kuci u šifre, Turci jebeni. Ti nema turbo, brat. Evo, personal best. Opa, ja nisam zadnji, gledaj, dobili smo od Lundu, brat. Idemo. Može se predat pak. Mislim da sam saznao, sad ću da probam pa ću da vam kažem ako, se, ako je to tačno. Nije. Znaš šta mi je palo na pamet? A, vidim da, da na ovoj stazi kad mnogo hoćeš da skreneš, on te baš baca i baš gubiš brzinu. Da smanjim osjetljivost volana ovo na tipa četvorku, trojku. I da onda skrećem, ali neće tako da prođe krivinu kako mi treba. Ja uopšte ne vidim moje tragove nikad za drifte. To mi je još teže, da bar vidim moje tragove, nešto se zabaglo. Opet personal best. Znači, naš, četiri puta. A? Ja vi vidite svoje tragove? Kad driftujete. Jel vidiš to ne? Ja vidim. Ma dobro, ja ne vidim moje tragove, brat. Zato, znaš, samo osjetim da, da ih vidite brže, uopšte ne znam. Ne, ne, ova staza, pa ova staza je vrlo čudna podloga, ne staza, podloga. Je jako čudna podloga. Pa često se desi, gubiš brzinu, a ne driftuješ. Da. Nego, e, i to je, ja mislim, samo zbog podloga, jer se to samo na ovoj podlozi desi. Ali ja uopšte ne driftujem, meni uopšte nema traga, brate. Ma znam, ja i kod mene se ne pojavljaju tako često baš. Gentlemen, in the mix. Nemamo, imamo, imamo na ekranu, imamo na ekranu ekran. Ovaj gore je rezultat i to je to. Ima na formulici kao broj obrte. Mm.
Da, ja mislim da nam... Ovo poti da ja ne mogu da izađem, evo sad sam uspio. Da nisam mogao danas da izađem bez da udarim. Pa sam zato udario na drugim mjestima. Ja mislim da nama fali samo da naučimo staza, poslije sve ostalo drugačije. Idem po pivo. Mislim da je na stoji. Ko stoji? Ti voziš? Ma vozim. Čuli mi se da stojiš. Preneo sam ti klep. Ja sam se izudarao, obično. Super iškica. Miloš Obilić. Eto, još da nisam stajao. Dobro, dobro. Brate, sad solidno odvozi prsnog B skoro za sekundu, ali oni su prilično dobri. Da, da, da. Za 0.9 sam u bori, skoro za sekundu sam personal best, brate. Ti putao gaz u poslednju ili nisi? Ne, brate, svuda pun. Svuda pun možda se prođe, ali mora biti precizan kao... Da, da, ba, znam, vidim. Malo put. Ako pustiš, ako pustiš jako malo, nije strašno. Pa evo, ja sad nigdje nisam pustio i uspio sam da prođem. Da, ja sam pustio, ali sam bio brže tebe, tako da nije uvijek presudno to. A, da. A, za kače. E, tu sam ja kače danas cijel dan, da. Sad nisam pustio sa zajeborani. Ajde, već je završimo sad trojica da pobedimo nekog. Ovo, završavamo. I svako smo završili sad sa lošim brojem bodova. Sad koji? Mi što imamo život, izgleda da ne možemo da igramo igricu na nekom zavidnom nivou. Pa, dok se ovi odvoje u master, pa ćemo onda da igramo s ovim našim zlatima i srebrima. A smo pobeli. A mi nastavimo li ovako, doći ćemo i do bronze. Pa nije, zato što prvo treba se provale staze, a drugo li kad se provale staze treba ovi koji nisu normalni, koji nemaju privatan život da spodu u master i onda mi možda igramo. Li Greta ide na radio. Od
kad nisam čuo Gretu. Koliko su oni perspektivni bili kad su se pojavili, zašto su, zašto ih nema sad da prave nešto novo? Da... Koliko im dobro zvuče ove pesme. Koja je stazi u pitanju? A nešto se sad i meni više igra Royal, možda pređemo na to kad već u one igre. Igrati se što nam ovo ni da. Brate, nešto. Mislim, okej, okay, lepo što učimo staze, ali malo mi dosadno toliko da budem. O, dobro, trening. A ovo sa krugovima. Ako kaniš pobjedit, ne smiješ izgubit. Hvala. Sa čmarnim kolotićima. Nema da. Na koje krugove mislite vi tačno? Da ide više kruga. Aha, aha. To što je bilo sa tri kruga. Aha. Ta staza je bila jako kreativna. A ima neke staze koje su tamo bile jako dobre, koje mi sad fale, a ima neke... Hvala. A više, retko ima brzih staza. I ima tu i tamo, ali nema toliko ko tamo. Tamo je bilo malo više brzih. Ja sam napravio katastrofu. A što nam uvijek daje ove likove od kojih gubimo? Čekaj, brate, stvarno, opet ovo je govno isto, brate. I to ajde da gubimo nešto za sitno, nego mi gubimo tu pošteno. Pa zato što ste nam približni se vjerovatno sa rangom, a isto trojice igraju onda. A njih voli ovo da se bune. Nije nisam stilo. A znao sam, kad sam igrao ovu stazu jedno vreme, znao sam da prođem ovaj početak juče kad danas. Ali sad neće. Opa, pretičemo jednu njihovog. I naravno udario sam. I naravno Jay. Idemo, ja se krećem. Ti moraš gledati. Gle ga. E, ne možeš tu da prođeš. Na kraju ću završiti. Vidi gdje je završio si, a? Laj, kakav. Prolazi ga, brate, mnogo usko, mnogo precizno, gledam i sad sam tačno iz njih. Za malo da preteknem jednog do kraja, ali... Jednog sam pretekao se zašto se slupao. Znaš kako prolazi u zivicu. Baš ga igrije, brate. Jako malo mi je jasno kako je to moguće. Uštrebani, što? Pa kad su ga uštrebali juče staza i zašto? Možda nisu ni spavali, možda igrali juče. Mi smo neozbiljni što radimo druge stvari, umjesto da igramo. Gle. Ja. Imaju se da se počne da spuštaju namer. Gdje nije dosadno.
Ali nas pustili samo malo onako da to izgleda. Gentlemen in the mix. Čini mi se da za ovo drugo skretanje je jako bitno, bolje da izdriftujete malo, ali da uhvatite pravac pre prolaska kroz krug. Da ukrivimo pravac? Ne, ne, to nikako. Znači, ne smiješ da ukriviš dok ideš napred, nego samo pre nego što prođe kroz krug. Znate, na fanu, ali rating Karvić i Nasio. Hoćemo i dalje ovo mazohistički ili idemo na Royal? Prati, gubi 40 za redno. E, ja imali smo situacija kad pot i ja uđemo u igricu i odigramo jedno 20 i pobedimo 20 ili 19. Bilo nekad. Pa dobro, a evo tek je počelo, će se napraviti. To je sve bilo pred kraj sezone. Jel moram pišem, a sad iskušim. Pa već je krenulo. Mislim, kreće, sad će warm up. Zeleni zub. Zeleni zub peva pesmu. Da li je bilo s njim ovaj, koja iz kako se zove grupa? Zeleni zub? Li, kako se zove grupa? Pao mi mozak. Koja bre ovaj što je bio na lečenju, što imao infarkt neki pa se zakomplikovalo. Da. Ja, disciplina kičme. Pa evo ide neka njihova pesma. Šta je desilo? Samo klikni retry, sve u redu. I klikni dva puta, kad ti ponudi join, klikni ponovo. To mi izbacilo. Pa nisi igrao warm up. Šta je retry, šta je kliknem? Sad sam spectator, neću spectator. Ne, ne, sve je, sve u redu, aj. Ovo stazi. Znači, mora prvu gledaš pa posle voziš ako ne voziš odmah. Ne, ne, vozim, vozim, dobro je sve. Ne, ovo je staza zanimljiva, samo mnogo smaraju senke na ovoj stazi. Ili smo jučer. Jučer ili danas? Ovo smo malo... A? Jučer ili jučer smo igrali ovo, nego ja se zavljam. Aha, da, da, da. A jebic. Kad se udara u plafon, da, sepsis. Se. E, pa ja ne znam da ću ja završiti, moji džave i da završim. Ja, ajmo ovo da pobedimo. Jesi ti Mihajlo isplatio šta se desilo sa kojom? Ne. Iz discipline kičme. A, do njega znam ono ranije, šta je bilo novo? Pa ne znam, mislim evo sad ide pesma disciplina kičme pa se setio. A, ne znam, pa znam da je nešto novo povređeno. Ili bolestna, šta mu veš? Pa nije njemu neki impact imao pa se nešto zakomplikovalo. Li zaboravio sam stazu, je li moguće? Brate, mi smo mnogo loši za ovu ekipu s kojom igramo.
Znaš, ovi su svi brate proti kojih igramo dobri jako. Pa, tu tako nas trenutno selektuje. Pa to je lošo rešenje. A i ja loše vozim, brate. To je zato što sam prethodnu sezonu krenuli iz bronza, ovo smo krenuli iz srebra 3. To je razlika. Mislim se više spati da se ne udari u plafon tu. Pa sigurno se više mislim da udariš u plafon. Ali bolje da ne udariš. Ali ako je plafon. Ali ako ga ne udariš po dugo, možda treba da ga udariš ravno nekako. Ma da li je moguće da uvek mora da čvoknem u jebeno govno? Evo, i što ovo nismo mi pobedili, znači ovo kako je loše. Ne što, zašto smo loši, brate? A ne, ali ovo kad su oni prvi i peti, a mi drugi, treći, četvrti, ja mi izde očigledno naša pobjeda. To je malo drljavo. To nešto treba se uraditi po tom pitanju. Aj ono, prvi i četvrti, drugi i treći u redu, ali prvi i peti. Kako vi skrenete tu bre, idioti bre? Znate, nenormalno kako ljudi skrenu tu krivinu, tu najviše ih dobiju. Tu najviše ih dobiju prednosti, posle i ne dobiju toliko bre. Ne, u drugu levu. Da, u prvu levu stavite. Da, dešava. A, gledaj, stvarno, ti isto vidiš ovako ko mi. To ti je vratno do interneta. Da, i ja mislim da je do interneta, i meni je ovo delo interneta. Ajde, malo rojamo se. Da se pojavimo. Da probamo, da ne budemo. Jesi ušao rojalo, a? Opa, ti to šaltaš na brzinu, a? Ajde dok se učiti idem do WC-a. Thank you.
ovo nije sram. Žirafa smo brak. Malo smara kod ovoga što toliko čitavam. Počitava taman dok neko odi do WC-a. Kad si kupio pivo? E pa kupio sam, malo evo pijem predposlednje već. Znači, jedan dan odmaraš što pivo, drugi dan piješ. Pa dobro, odmorit ću ničem. Pa to, znači svaki drugi dan? Pa nije, zaređio sam svaki dan pa rekao ajde odmaram ničem. Jer nekako odužilo se. Aj jao, kako me ukenjalo sad. Ovo ni u snu ne bi mogo da izvedu. Kako haotično stazno. Ori idiote, držim kočnicu što... O bože, kakva glupost. Aj bre, mrš. Koliko je ovo u stvari lako, znači mi samo treba da naučimo ove staze, čini mi se. Se nuči. I može lagano sporo da se ide, uopšte ne mora se žuri preterano. Pogotovo zato što su svi u takvom stanju trenutno. Da ne znaju stazu i može sporije lagano. Pa ne, bolje sporije pređeš preko ovih skel. To uspjeli kao posljednji sada, a? Porije, pored skel, ideš u zivicu zato što tu možda pređeš preko skel. Da, jasno. Juče smo bili najbolji. Danas smo igrali, pokidali smo poti, ali mi smo bili najbolji. A jeste našli fazon ili? Pa ne, došli smo do crne i tamo apsolutno ono je haos. Pa ali, da, on te doći. Thank you.
nego bez obato, skoro da nigdje nisam zakačio. Dobro, može se skonta ovaj drift. Nekad se u Nitro Speed ovako spuštalo niz onu u liticu. Aha. Da sam stisnuo. Pa... Pa isto ovako izgleda i isto driftuješ. Dobro, ja sam ga malo na vežbu stavio, ne mogu kažem da nisam, mislim udaram, ali... Nisam ono hendikepiran više kao pre. A koristiš i kočnicu ili samo... Koristim, da, i kočnicu. Pa da, veš, čim pipneš kočnicu, ali ne puštaš gaz, dovoljno da ga zabaci i onda samo ali da ga izvoziš. Neće imati snage, evo, bravo, počvrši. Crna, a? I šta sad? I šta sad, genije? Da ga jebe milunka. Backwards piše, for nešto. Pa samo da klikneš ovo da te zarotira, i lepo te zarotira. I to. I? I? Tako. Pišu nazad da treba, piše backwards. Ušao sam! Uuu, stigao sam do... Skoro više od pola sam stigao. Ali nije telo duže, izgleda, moram mnogo, vej. Evo, svi se načičkali, neki prvi, neki... Stigao sam do oko pola, možda čak i malo jače i sam... Burikac treba, a? Ne, nego sam se zaleteo, zaokrenuo sam se onako kao na snimku i ušao napred i stigao do pred kraja, sam malo... Nisam odradio mnogo dobro to. Ali možda može samo Burikac? Ne. Mislim, ne, ne može. Znači, zarotiraš se i on ti da brzinu nekako, lepo prođe. Al, znači, ne vraćate nazad. Jako zelo. Čudno. Ne, vraćate nazad stalno, ali ako imaš veliku brzinu, ti prođeš to kontra. Jeben. Vrlo. Otmijuli danas pot isto. A ovo smo da igrali malo pre. Igrao sam i ja. Da, igrao sam i ja. Da, da, igrao, igrao. Jest, da, jest. Igrao sam. Ne, ja sam ovo malo pre vidio prvi put. Opa, drugi sam prošao. Prešao sam, popao sam se, no. Ne, seri da treba kroz taj čmar da se prođe, brate. Pa da, to ono vidio se na snimku. Ali djelo je kao da je zatvoreno. Za malo. I kad prođeš kroz njega ti ga otvoriš tamo. Ne znam. Ima kao neki krug i strelice u njemu.
kao fora idi tu, ali kao da je zatvoreno, ne znam kako posle. A dobro, zatvoreno, prvi put posle zatvoreno. Ma ja evo, pređem cevku, ali... neće da provedem, moguće, kako sam je lepo prošao. Znači, ja to stanje treba se uđe, a? I dalje izgleda kao da je zatvoreno. Kako to tako, brate? Kako da znam da li tu treba? Odeš na YouTube? Na beč, ne voli tako, ne? I gledaj, šestoro ljudi je prošlo to, kako su prošli? Uj, izvukli smo se i zašli smo kao zadnji. Kako je moguće da ponovo nešto što nikad nismo igrali? Bar ja. Pa vidim, ali kako je moguće da toliko sam napravio ovi staza. Ide sad? Ja nisam provalio gdje da idem posle. Ma nebitno, idemo dalje. Džabe prelazimo kad oni pređu brže, jebem ih. Ide sad. Da, nezgodno ovo te kad prvi put igraš, pa ne znaš ni gdje treba da odeš. I bravo, nemam brzinu, jedi govna. Na crvenoj smo stigli i zadnji, a? Zanimljivo. Gle, udario sam u palmu neku. Bog te palma, Dragan Marković. Li. Pa gde da idem, prijatelju? Ono, šta je ovo svim skokom, gde sam? Još mi je promijenilo kameru, nemam pojma gdje sam, brat. Oti, šta reći, ti se snalaziš, brat. Ovo je strašno, brat. Kako su svi pre nas. Izgleda laka staza. Pa nema gore od ovoga, brat. Aha, skonto sam što treba. Skonto sam što treba, ali imaš 5 sekundi do kraja. Dobro. Na kraju da prođeš kroz cilj. Ne, treba da vidiš dovoljno visoko. Ne, dobro, to sam skontao, nego kroz cilje si vidio. Ma ne, ja nisam ni dotim, nisam se ni pokupio. Znači ja cilj nisam mogao da trebaš neki ugao da provališ i da uđeš kroz sredinu i da uđeš u cilj. Ali mora da prođeš kroz nitro koje je bočno. Znači da bih gledao cilj. Ovo je najveća bolešta, da sam kroz sam prokupio. Pa da. Jezio, ali izgledalo je prilično dobro do nekoj, ali... Ne
Evo. Dugo nije bilo. Dobro, a koliko god je nenormalno, kao smo uspeli da uradimo nešto. Ajde, bo čitavanje, prođe mi mladost. Vozimo pote u formu. A. Kako se to čuje nešto što se čuje? A, šta se čuje kod mene? On nešto radi vu. Nema nikak. Televizija. Isto radi mi formula vu, nema šta drugo. Ništa a, mi... ti je slušaš na, a ti je slušaš na zvučnicima? A. Apsolutno. A, to je. Pošto ja visim na slušalicama, pa onda... Doduše moguće i potrebno. Za malo da prođe ovaj neki zeleni. Da, bili smo svinji kad smo ih bili.
Ovo meni brzano nešto se vidi. Malo pre mi nije ovako radilo ubrzano nešto, šta si stripao? Ma jeste, ja mislim da jeste. A brate, nešto mi sad čudno je. Ma meni deluje da jeste, kao da te izbaci torpedo jer nemaš gas. Ne, izbaci torpedo, ali i posle je ubrzano nekako. A... I meni malo se... Li kako me usralo da skrenem? Joka brzine. Ali ne znam. A gdje je cilj ovdje? Gori, moraš još dovoljno brzo. Moraš dovoljno brzo. Prošao sam. Ovi, ja sam, to ja. Čuti, ne znam kako sam prošao, sam prošao. Da, ja sam ono post tebi, kako si rekao. Samo treba kroz kapicu. Dobro, ovo je sve kontrola klizanja, brate. Da, ali mora da se novo provali kako radi ta kontrola klizanja. Ja sam došao do nekle. Znači, a crvena je isto ko plava sa tom kontrolom klizanja, samo mora nešto da uradiš. Tu ti glasno si zvukli. Usrlo me.